ša, ne, za Mensura, ja se izvinjam, pogubila sam se skroz. Mensure, kažeš da devojke ne poštuju i ne cijene partnere, pa ti imaš takvu djevojku i dalje je ne cijeniš i ne poštuješ. To znači da ti u biti to i ne tražiš, nego samo prodaješ prazne priče. Je li to kompletno pitanje? Pa da. Pa i, nema, mislim, nije da ne cijenim. Naravno da cijenim, iz tog razloga sam i pružio drugu šansu. To će biti moj odgovor. Dobro, ajde malo da razgovaramo. To što si je pružio drugu šansu ne znači da je ceniš, nego da ne možeš da razumeš, da sakriješ emocije i da se odupreš sebi, što je okej. Naravno da, naravno da cijenim to što se ponaša ovako prema meni, kako se ponaša u neko zadnje vrijeme. Ja sam riješio od prvog dana, kad sam sad pružio drugu šansu njoj, za naš odnos za u buduće, ja se nadam da stvari zbog kojih smo dolazili u problem, u svađe, u rasprave, neće dolaziti više do tih stvari. Bravo. Hvala, Mensure. Ne znam čemu. Pitanje za Ša. Kako komentarišeš to što je Tara jutro spevala pesmu od Vuka?